Pa, kad se desilo to? Pa, nešto posle 22 časa se alarmirali su prve komšije. Uh-huh. Pozvali smo odmah vatrogasnu ekipu. U međuvremenu su oni pristupili gašenju požara, da kažem, komunicirali konstantno sa svima u zgradi. Neki ljudi su u međuvremenu napustili zgradu, neko ko nije bio u poziciji, znači slušali smo preporuke vatrogasno-spasilačke ekipe da sede u svojim stanovima dok se ne ukažu uslovi koji bi bili bezbedni. Ili je, osvetlite, došlo, da vidimo ove ljude. Ako bi došla situacija da. I za evakuaciju. Da, svaka čast. Svaka čast. Mali, je se uplašio? No, ne. Hm? Da, Miljana, nastavite, osim da se imamo ove ljude. To je to. Požar je, prema rečima ljudi koji rade ovaj posao, lokalizovan. Naravno, idu sa tu određene aktivnosti. Ostaje nam jedna, odnosno predstoji nam jedna, očigledno... Pa kako je ovaj prvi, čujem da je ćebe gorela, a sad šta se desilo? Pa taj čovjek živi sam u stanu, znači danas u nekim ranim popodnevnim časovima je bio prvi, uslovno rečeno, incident kad je došlo do paljenja ćebeta. Bile su tu i tada vatrogasne ekipe, ugasile to, lokalizovali. Međutim, ovo se, kažem, posle 22 časa alarmirali su prve komšije kod kojih je počeo dim da ide iz stana koji je ispod. Dim ide gore, znači stanari 7. 8. 9. sprat, njima je bilo veliki problem da siđu. Gde ste vi bili za to vreme? Napolju, na ja terasi? Sam ovde, ja sam izašao iz stana i koordinirao ovde sa ljudima iz vatrogasno-spasilačkih jedinica, pokazivao gde su strujomeri, gde su bušoni zbog gašenja ovog, da kažem, struje. Također, struje ugašena svuda? Da, struje ugašena, dva lifta koje su trebala da budu stopirane, se provjeri da tu nema nekoga da nije zaglavljen i tako dalje. Znači, svi napušteni gore? A sada veći deo stanara sa viših spratova je po preporuci vatrogasno-spasilačke ekipe izašlo čisto zbog provetravanja. Postoji krov gde može da se otvori deo, tako da nadam se ubrzo da će situacija što se tiče dima u zgradi da se stabilizuje i da će biti neki moguć povratak. Ali naravno, kaže, slušamo preporuke šta će nam reći ljudi koji su stručni za taj posao.